Kolega Veljkoviću, pozdrav tebi i dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Evo, javljamo se ispred vrtića Lane, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Sa nama je direktorka Milka Colić. Ovog jutra govorimo dakle o radu ove predškolske ustanove. Želimo je najprije dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kako je počela radna godina u 6 vrtića u gradu? Radna godina je krenula bez ikakvih problema, znači počeli smo sa radom 1. septembra, sva 6 objekta su otvorena i grupe po selima isto bez ikakvih problema je proteklo. Mi smo izveštavali, tokom leta su bili neki radovi u vašim vrtićima, ali čim se da najvažniji radovi su bili u vrtiću Prvomajski cvet, koji je posle dugi niz godina konačno, da kažemo, rekonstruisan, to je samo prva faza. Jeste, u toku leta smo radili, mogu reći, u svim vrtićima, ali najveći radovi, kao što ste sami rekli, u Prvomajskom cvetu, završena je prva faza i prvi sprat, gde smo dobili 3 radnih soba za našu decu i sva kupatila dečje su završena. Inače, septembra meseca je završena i rekonstrukcija krova u vrtiću Neven i u drugim vrtićima, kao vrtić Bambi, tu smo radili dečje kupatila. Ovde u vrtiću Lane isto smo adaptirali, krečili i sređivali magacinski prostor koji je vrlo bitan i kuhinja, centralna kuhinja je završena. Prvomajski cvet, dakle, sledi druga faza. Znamo da su ove radove pomagali ministarstvo vlade Srbije i lokalna samouprava, da je uloženo negde oko 17 miliona dinara, ili tako? Jeste, sve ukupno za prvi i drugi sprat 17 miliona dinara, 4,5 miliona iz naše lokalne samouprave, što je već završeno kao što sam napomenula. Međutim, na drugom spratu 2,5 miliona isto od naše lokalne samouprave i 12,5 miliona iz ministarstva. Sa radovima krećemo, ja mislim, decembra meseca, s tim što ćemo nešto od radova da završavamo i radimo i u toku naredne godine. Kad je radova obilazio gradonačelnika i vi sa njim zajedno ste bili, tada je, čini se, da su bile izjave da se adaptacijom ovog vrtića i drugih objekata u gradu stvaraju uslovi da se ukine lista čekanja za ovu ustanovu. Da li lista postoji i koliko dece čeka na smeštaj u vašu ustanovu? Lista postoji i dalje, oko 80 deteta je na listi čekanja, ali moram da kažem da od ove godine imamo i 3 novih vaspitnih grupa i te grupe su smeštene na prvom spratu gde smo i završili 3 radnih soba i mogu da kažem da Prvomajski cvet trenutno ima preko 320 deteta i to je veliki broj dece u odnosu na pre 2 godine na broj koji smo imali. Da li imate dovoljan broj, da kažemo, vaspitača, pošto znamo da postoji zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, koliko trenutno, da kažemo, radnika vama nedostaje da se zaista rad organizuje kako treba? Trenutno nemamo dovoljan broj ni vaspitača ni medicinskih sestara. Moram da kažem da čak imamo ovoj potrebe čak više i za medicinske sestre nego za vaspitače, jer mi imamo veliki broj jaslenih grupa. Za ove 2 godine još 2 nove formirane jaslene grupe u kojima treba da rade baš vaspitač, medicinska sestra vaspitač. Mi ih nemamo dovoljno, imamo samo 7 medicinskih sestara, s tim što naravno treba će nam i vaspitači. Ukoliko završimo drugi sprat u Prvomajskom cvetu, dobit ćemo 4 radnih soba, to su već nove 4 grupe deteta i treba će nam sigurno više od 10 vaspitača, naravno i medicinskih sestara, s tim što imamo potrebu i za kuvarima, jer sve se to proširuje. Kad je veći broj dece, naravno potrebno je i hrana, i domari i apsolutno sve strukture radnika koje obuhvata jedna predškolska ustanova. I samo još na kraju, samo kratki osvrt, kako funkcionišu grupe u selima i gde imate sve vrtiće? U selima imamo novu grupu u Temskoj, imamo grupu u Poljskoj Žržani, tako je, u Izvoru i u Krupcu. Imamo i punktove, 2 punkta, to znači deca koje su pri školi, međutim imamo patronažu vaspitača koji obilazi i tu decu i radi vaspitni rad sa decom, rad koji se obavlja ovde u gradu, naravno i sa tom decom. I samo još jedno pitanje, grejanje, funkcioniše sve u redu? Sve u redu, apsolutno sve u redu i sve dobro ide i teče. Tu smo trenutno, imamo preko 1400 deteta u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, 58 vaspitnih grupa, sve teče bez problema, mi smo zadovoljni i ponosni. Hvala lepo.
Eto, kolega Veljkoviću, čuli smo šta kaže Milka Colić iz ove ustanove. Zaista stvaraju se uslovi da se zaista jednog dana ukinu ove liste čekanja, ali svi vrtići rade normalno, grejanje je u redu. Samo da kažem na kraju da je, kako sam govorio o promajskom cvetu, da je grejanje u ovoj ustanovi preko, da se koristi ovaj biomasa iz škole Dušan Radović. Eto, to su neke informacije ovog jutra za jutarnji program televizije Pirot. Toliko ovoga jutra.